Dobrodošli u jedan od najstarijih i najvećih gradova u Evropi. Dobrodošli u grad poznat po modi, zabavi, dobroj hrani. Ovo je grad u kome se nalazi najstariji restoran na svetu iz 1725. Španska prestonica ima i dve beogradske ulice. Ipak, ono po čemu je najpoznatiji jeste svakako sport. Ovde se nalazi nekoliko fudbalskih velikana. Među njima najpoznatiji i najveći onaj čije boje nosim na svojoj majici. Real Madrid prošle godine prihodovao je 750 miliona evra. Jedan je od najvećih i najpopularnijih klubova na svetu. Stotine miliona pratilaca ima na društvenim mrežama, a stadion Santiago Bernabeu rasprodat je pred svaku utakmicu. I to je glavni razlog naše posete Madridu. Moj domaćin ovde u Madridu je prvi Srbin u dresu Kraljevskog kluba posle dve decenije, a tek peti u njegovoj istoriji. Pogađate ko je iz ovih vrata. Luka, doći do tebe. Ćao, velika gužva je bila. Hvala ti što si nas ugostio ovde. Nema na čemu, izvolite, uđite. Hvala. Gužva je, boga mi, putovali smo 45 minuta do tebe. Pa dobro, to je normalno negde u ovom delu grada. Tako je stalno i ja kad idem. Jel krećeš ranije na trening mnogo? Pa kako kad, sve zavisi koji dan je u pitanju, ali... E pa lepo ti ovde, mogu da ti kažem. Pa jeste, hvala. Tako sam negde i tražio kako bi mogao bolje da uživam i da se bolje... Nisi naivan da ti kažem, nisi naivan. Godine su samo broj, tako da... Vidi, sad je otprilike 9:15, ti počinješ uskoro sa trenažnim procesom današnjim. Šta jedeš, šta piješ, hoćeš da nam pokažeš malo kuhinu? Tako je, šta želite da popijete? Pa šta nudiš, šta imaš? Pa vodu, kafu, mleko. Možemo popijemo jednu kafu, hoćeš ti da skuvaš ili... Nalazim se, pošto sam sam već duži period, pa moram, navikao sam na to. Nisi uvek sam. Evo, hvala. Hvala. Baš si prepunio do kraja. Šta piješ, ovo tursku, ne znaš šta? Pa sve zavisi kako kad. Uglavnom volim espresso macchiato, ali pošto to ovde nema, snalazimo se. A čekaj, rekao si mi da ne doručkuješ ovde u kući. Kako to jedan sportista ne doručkuje? Pa tako je, baš slabo doručkujem kući, uglavnom to radim u klubu, eventualno ako sam kući, ako ne odem do grada, onda u kući ručam, ali doručak baš retko kad. Čuo sam jednu anegdotu, dok si igrao u Zvezdi, dok je Grof Božović bio šef stručnog štaba, da te jednu noć video u jedan iza ponoći kako jedeš brzu hranu, fast food, što ti u tom trenutku bilo strogo zabranjeno, ali to je istina? Pa dobro, nije to baš tačna priča toliko, bilo je pak situacija, pošto on živeo tu blizu mene, pa viđao me tu u pekari, ali ništa strašno i nije baš bilo toliko kasno. Jednostavno nekad ogladnim, ja sam živao tu u zgradi iznad i omakne se normalno kao i svakome. Fast food više ne jedeš ili...? Pa slabo. Nekad posle utakmice odem čisto da zadovoljim sebe, ali baš slabo. Evo zašto sam rekao da nisi sam, hoćeš da nas upoznaš. Zdravo, momci. Tako je, tako. Gde god sam da sad igrao, nikad nisam mogao da izdržim sam, pošto devojku nemam, uglavnom su mi tu porodica i drugari. Dobro, pričat ćemo posle o privatnom životu, pričat ću i sa vama, malo momci, nadam se da vam je to u redu kasnije, o Luki. Šta uglavnom gledaš ovde na ovom televizoru? Sad vidim da je tu neka muzika, ali utakmice? Pa utakmice, filmove, serije, kako kad, dogovorimo se uvek uveče da gledamo neki film, da se opustimo pred spavanje. I ako bude neka dobra utakmica, iako utakmice počinje da gledam sve manje, ali nađe se i to na te... Što sve manje? Pa tako jednostavno, Zasitio si se ili... Zasitio sam se, da kažem, tih utakmica, gledanja. Uglavnom se opredeljujem za neke filmove, serije. Nekad pustimo muziku, izađemo tu napolje, pijemo kaficu i... Hoće da nam pokažeš gde ste to napolje da vidimo? Kad smo već krenuli po kući da prošetamo. Ko je ovo? To je King. Kod tebe nikad kraja iznenađenjima, Luka. Svašta smo zatekli ovde za ovih 5 minuta. Nikad, tu je on. Neće se pozdravi s nama, King? Jeste, ovaj stidljiv je, tu je nešto manje od mesec dana i kad vidi nove ljude, plaši se i beži i tako je. Čekaj, je li King zbog toga što ne možeš da budeš sam? Pa i sigurno jedan od razloga. Sigurno jedan od razloga. Je li uvek ima neko ovdje? Pa uvek, uglavnom, tu budu porodice i prijatelji. Možemo da sednemo, ako si za.
kao što si mi rekao, tu su ti stalno prijatelji, ili dolaze mama i tata i sestra? Dolaze. Sestra je bila baš do prošle nedelje, ali King je taj koji je ovdje najzabavniji. Tata i mama su došli i bili tek kada sam došao ovdje u Madrid. Oni nemaju toliko vremena, sestra također, ona ide na fakultet. Bili su i Anđela i David. Jesu zadovoljni? Jesu, naravno. Pričat ćemo o tom Realu, samo pomenuo si da su bili tu i tvoja nevenčana supruga, ali tako, ako nije indiskretno da pitam, i tvoj sin. Moja bivša devojka, mi više nismo zajedno. Bili smo zajedno, ali i dalje imamo jako korektan odnos i dobar odnos, pre svega zbog Davida, kako ne bi on imao neke otežavajuće okolnosti prije odrastanja. Da, kaži mi, David je još uvijek mali, on ima koliko godina? Tako je, sedam i pol mjeseci. Sedam i pol mjeseci. Kako održavate taj kontakt? Jel ti nedostaje, jel se čujete? Pa čujemo se svaki dan, naravno pričamo nekad i na kameru, šaljem i video svakodnevno. Tako da, naravno da mi nedostaje, ipak je on još mali. I ja sam prvi put u ulozi oca, tako da... Ne i posljednje, vjerovatno. Pa naravno, nadam se. Znaš koliko je devojaka srećen kad čuje sad ovo? Pa dobro, ne bih ja baš o tome, malo mi je neprijatno da pričam o tome, iz poštovanja prema Anđeli, ali nadam se da ću, da će postati tata i po drugi, treći, ako ne i četvrti put. Dobro, svaka čast. Tata, pošto je sada 10, trening počinje za sat vremena, gužva u gradu, hoćemo se spremimo i da krenemo. Može. Jel voziš brzo, kako, ajde, prizni? Pa, iskreno, kako kad, kada kasnim, volim da dam gas, naravno, i ono što najviše mrzim je kada neko drugi kasni, pa tako ne volim da ni ja sam kasnim, ali dešavalo mi se par puta, naravno, da sam zakasnio na trening, ne ovdje u Realu i u Benfici, u Eintrachtu, ali naravno, to je sve bilo bez namere. Kaži mi, kakav je Madrid za saobraćaj? Mi smo upali nekoliko puta za ovih nekoliko dana u gužvu. Jako težak. Do sad najtežih u ovim gradovima u kojima sam živeo. A zašto? Pa velike su gužve gdje god krenete. Iako ima na autoputu po 3-4 trake, uvijek su gužve. Buenos dias. Stižemo u trening kamp Real Madrida. Sada je 10:17, trebalo je da si ovdje do 10:15. Sad mi ponovi ono što si mi rekao malo prije. Tako je, zakasnio sam danas, ovo mi je drugi put da sam zakasnio ovdje. Ali taj prvi put siđem u auto, da upalim auto, neće da upali. Ja zovem taksi, dok je taksi došao, dok sam stigao ovdje. Zakasnio sam 15 minuta bio na trening, ali... Sad smo krivi mi, tako da, eto, izvinjenje od naše ekipe za Real Madrid. Da mi je danas opravdano. Kad završe sa obavezama na treningu, igrači Reala dođu ovdje da se opuste uz mali fudbal. Jedan od njih je Luka Modrić. Mnogo ti hvala što govoriš za Prvu televiziju. Ti si neko ko se našem današnjem domaćinu Luki Joviću našao kada je došao ovdje u Real Madrid. Ovdje si evo već 8. godina. Šta si mu savjetovao? Šta je ono što si mu prvo rekao? Pa ništa sad. Nešto previše nekih savjeta nisam mu davao, osim onih bazičnih. Prije svega tu sam mu na raspolaganju za šta god treba. Šta ti je tražio Luka? Pa uvijek ima Luka, kako je mlad, dosta pitanja, kako ovo, zašto ovo, kako idemo danas, kad treba biti, tako na normalna pitanja u vezi ekipe. I stvarno tu rekao sam od prvog dana, šta god ti treba, zovi u podne, u ponoć, ono što se kaže, i ako ti mogu pomoći, drage volje. A savjete, u najboljem klubu je na svijetu, treba uživati, treba dati maksimum, svaki trening, svaku utakmicu, i samo tako može napredovati. Ima sve predispozicije da postane odličan igrač.
sad je samo na njemu. Talentiran je jako, sad je samo na njemu da radi, da napreduje iz dana u dan. Kažeš treba uživati. Koliko je moguće, koliko je realno uživati kada imaš veliki pritisak, kada igraš u Real Madridu? Čini mi se da si ti to savladao čim si tu toliko dugo. Ja sam prolazio, na primjer, trenutke koje on trenutno prolazi prve godine gdje ne igraš standardno, gdje možda... Ljudi u Srbiji odmah misle, evo sad će ga poslati na pozajmicu ili će ga prodati, ali objasnim da to tako ne funkcioniš. A dobro, ne... To je, ljudi imaju svoja mišljenja i misle da je to ono, da je to možda onaj fudbal menadžer i da se to tek tako stvari dešavaju koji tamo. Mora biti strpljiv, mora raditi kad nema te prilike, kad ne igra možda jednu, dvi, tri utakmice za redom i misli ono, fuh, teško je, ali ne, baš tad treba još više zapeti, još više trenirati, vjerovati u sebe, jer ima talent, ima sve predispozicije da postane odličan igrač i na njemu je koliko će to htjeti raditi, koliko će htjeti željeti uspjeti u Real Madridu i da ga ništa ne pokoleba. Ti teški trener. Jel vredno što nam kažeš? Pa hvali ga li ga kudi sada? Pa dobar je, malo je tih trenutno povučen dosta, ali dobro, to je sve normalno kad usavrši jezik, sigurno da će se i više otvoriti, ali je super je dečko, vrlo, vrlo ugodan za razgovor, tako da, eto. Jako zadovoljan sa njim kao osobom. Eto. Baš kao i ti. Hvala ti mnogo, Luka, što si nam izašao u susret. Odmara i pred utakmicu. Vidimo. Hvala. Ćao. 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 Dok si ti ovdje uživao sa drugarima, ja sam te malo ogovarao sa kolegama, bio sam kod Luki Modrića. Nahvalio te, mogu da ti kažem. Hvala, baš me zanima šta je rekao. To ćeš da gledaš u emisiji, a kaži mi, jel ovdje provodiš vreme? Ovo je jedan kafić blizu tvoje kuće, ali tako? Tako je, tu na desetak minuta. Ovdje smo, da kažem, ajde svakodnevno, gdje pijemo kafu, pojedemo nešto i, da kažem, provodimo najviše vremena kada nismo u kući. A kakva je situacija sa, vidjet ćeš, Luka je pričao o tome, o druženju u klubu, kaže da bi možda trebalo više da se opustiš, da se otvoriš. Kako su te prihvatili igrači? Pa, iskreno, ja sam zadovoljan kako su me prihvatili. Njemu je malo lakše, jer on priča španski, Brazilci ne pričaju engleski nikako, Španci kako koji, ali generalno sam zadovoljan. Ima tu par mlađih igrača sa kojima sam uspostavio mnogo dobar kontakt, tako da mislim da će to vrijeme onda bude sve bolje i bolje, pogotovo što sam ja došao iz Eintrachta u Real i nije baš lagano kada napravite takvu veliku promjenu, ali Nemački govoriš odlično, a španski si počeo da učiš, kako ti ide, razumeš? Pa nije, bio sam u Portugalu, tako da mi je ostalo malo razumem što se tiče fudbalskih stvari, razumem možda nekih 70-80%. Što se priča na treningu, pa tako da mogu da uhvatim nešto. Da, pomenuo si taj Portugal i to igranje u Benfici. Znam da ti je tad bilo mnogo teško jer si bio sam. Bio si mlad i sam, jer su zbog toga svi ovi drugari sad stalno ovdje, kažeš mi da ti nikad kuća nije prazna. To si mi jutros pričao. Tako je, pa kao što sam rekao mnogo puta, meni je period u Benfici bio najteži u karijeri, pogotovo taj početak. Kada sam otišao mlad, bez igde ikoga, i naučio sam na svojim greškama u Benfici, nisam uspio upravo zbog toga, psiha je bila moj najveći problem. Tako da sada, kao što vidite, tu imam društvo sa kojima uživam svakodnevno. Ispijate kafe? Ispijamo kafe i što se kaže, uživamo u životu. Pa ja ću ti ispričati jednu anegdotu, čuo sam ti jutros kako pričaš u vezi pekare, u vezi nadimka pekara. Tako da ću ti ispričam, naime, kod Grofa Božovića, kad smo bili zajedno u Zvezdi, gospodinu je bilo zabranjeno da jede po pekarama, da jede brzu hranu i tako dalje. On je jutros iskusno uspeo da ti izbegne odgovor na to pitanje, ali ja ću ti ispričati pravu istinu kako je nastao taj nadimak i kako su ga u Zvezdi svi zezali u vezi toga. Ujutru pre treninga svratili smo u pekaru, pošto nama naravno nije bilo zabranjeno da jedemo u pekari. Svratili smo jednu beogradsku pekaru blizu Marakane, gdje je on naručio svašta nešto u pekari i u tom trenutku kad je krenuo da jede, Grof je sa njegovim pomoćnikom naišao, parkirao se pored, otvorio prozor i proderao se Jovara pekara. Tad smo svi krenuli da se smijemo i naravno kad smo došli u slačionicu bilo je priča u vezi toga i od tad mu je ostao taj nadimak. Dva puta je bio i Frankfurt, ali tako, ti si sa njim proveo
besane noći u Frankfurtu, ako se ne varam. Lutali smo puno, živjeli smo pa i 200 na sat, da se kaže, a i tako je mali naš sve na teren i dao i rezultati su bili tu. Nismo spavali, nije se išlo na trening, ja nekad nisam na posao otišao i svašta nešto. Sad smo ovdje u Madrid, krenuli neki drugi put, malo ozbiljniji, ali izgleda da ćemo morati možda i to da promijenimo, da krećemo neki malo... Kako bi krenulo i da se igra. Da, da krene mali, da i ovdje rezultate, golove daje i... Vidjet ćemo šta vrijeme bude dalo. U pauzi ovih van fudbalskih sportskih aktivnosti ti napravim neku fotografiju za Instagram. Često si na Instagramu, baš si i Kinga kačao nekoliko puta. Pa jesam, iskreno ne znači mi toliko, ali u slobodno vrijeme baš puno vremena provodim na Instagramu. Jel to je jedina društvena mreža koju imaš? Tako je. Nemam ni Facebook, ni Twitter, čisto da se zna ako je neko... Jel imaš problem s lažnim profilima? Pa, ja iskreno ne znam ni za kakve poruke, ali verujem da je pojedinim ljudima poslata poruka sa mog profila, tako da čisto da ih obavestim da ja imam samo Instagram, da je moj profil verifikovan i šta god da dobiju na Facebooku i na Twitteru, da to nisam ja. I baš taj verifikovan profil bio je presudan kada si saznao da prelaziš u Real Madrid. To je jedna vrlo interesantna priča. Tako je. Mi smo bili za reprezentaciju. I dobili smo od Mladena Krstajića, koji je bio tada selektor. Dobili smo slobodno popodne. Ja sam krenuo kod sebe na selo u Bosnu i bio sam sam u autu, vozio sam autoputem. I upalio sam zvuk kada vozim. Miran. King je malo umoran od nas, mislim. Pa da. Kada vozim, volim da upalim zvuk, čisto da znam da imam informacije kada me neko zove, kada mi neko piše, ako je bitno. Tako da ostavio sam upaljen zvuk. Samo mi je zavibrirao telefon, ja sam pogledao onako i vidim Real Madrid vas označuje u objavi. Ja sad gledam šta je ovo, ja sam dogovorio sve sa Realom, znao sam da će kad tad to da se desi, ali ja ulazim u objavu i ono vidim verifikovan profil Real Madrid, da su postavili story. Kako se čovjek osjeća tada kad znaš da... Pa, iskreno ne mogu sada opišem taj osjećaj, naravno to mora da se doživi. Ali bio sam jako, jako iznenađen pre svega i bilo mi je veliko zadovoljstvo što sam u tom trenutku saznao da su se klubovi dogovorili, pošto znam da je bilo mnogo problema oko obeštećenja i kada sam stigao kući bilo je mnogo poruka, tako da lepo smo to posle proslavili. Jeste, dobro sam. 100%. Da. Ajmo da završimo sa ovim i da idemo u karantin. Izmislili smo se na drugu stranu stadiona, pobegli, da budem precizniji, kažem, jel svaki dan onako ni kačkete pomaže? Tako je, kao što vidite, ja svaki dan šetam sa kačketom na očarima, ali moram da prihvatim činjenicu da sam u najvećem klubu na svijetu, da je to jednostavno tako da klub ima najviše navijača na svijetu i da oni to mnogo prate, da mnogo vole svoje igrače i jednostavno da nemate mira. Da, jer Srbija ima sada direktan let za Madrid, tako da će sigurno mnogo navijača lakše moći da dođe da te gleda. Čekaj, kako se iz Batara stiže do ovdje? Pa napornim radom i naravno treba da imate mnogo sreće, ali pre svega mislim da morate da budete veliki radnik, da budete pošteni prema sebi, prema svim saigračima i da budete zahvalni svim saigračima, trenerima sa kojima ste igrali i naravno, kao što sam rekao, mislim da je glavni uspjeh toga i sreće, naravno. Kako izgleda saradnja sa Zinedinom Zidanom? Nismo stigli da pričamo danas o tome. Pa ja sa njim imam korektan odnos. Pričali smo par puta, rekao mi je da veruje u mene, da je zadovoljan što sam tu, da je mnogo
dao da bih ja bio tu, tako da ovaj, za sada sam zadovoljan, očekujem da u narednom periodu dobijem neku veću minutažu. Naravno, pričao sam... Jesi spreman za to ili misliš da još možda nije vreme da još traje prilagođavanje? Pa, znate kako, ovo je veliki klub, veliki pritisak, tako da ovaj, ovo je za mene nešto novo, naravno kao i za svakog mladog igrača koji dođe u Real. Nije lako doći ovde i početi odmah da se igra, tako nije ni meni. Ovaj, ali ja verujem u sebe, verujem u svoj kvalitet i da ću vremenom uspeti da se izborim za što veću minutažu. Luka, pola devet je vreme da odeš u karantin. Bićemo sutra ovde na utakmici i gledamo te. Mnogo ti hvala što si izdvojio vreme da budeš naš gost i da nas provedeš kroz Madrid. Hvala vama. Hvala.